svima ljudi, evo nas u našoj prvoj epizodi Skywarsa, jedino i našoj prvoj epizodi od kad snimamo, to jest počeli smo tek snimati, tako da ne duljimo, idemo. Imaš ti para za kit? Nema. Šta si, jes naša mač? Nisam. Ja nisam ni mač. A našla sam onaj, Bog se vidi, ali nisam naša mač. Ovo me neko prokla. Sad ćemo mi. Dvojica su ostala. To ja i ti. Moja najveća bota. Sad ćeš vi kao upadnemo. Brojevi. Alo, to sam ja. Znam da si ti. Ne bi ja tebe dirao. Ja. Dragi Bog. Znači, eto nam je glavni uzor na YouTube. I Serbijan. Edo. Dobro, njemu Edo, meni Serbijan. Ako ne znate ko su oni. Da ja vidim Edu žuti. Mak mi se osvarija žutnica. Aj. Čekaj, stani. Uzdrav. Malo moram. Zdrav. Daj, amo znači bez ovih kako se zove. Aj. Drž se tamo svoje strane, na svoju stranu. Ovako, stani. 3, 4, sad. I? Haha. Da, prošli put sam te pobjedio, mrš. Amo skači. Ovo mi lagao. Nema ni para za taj kit. Ne. Meni previše za to što snimamo. Ne, Opet, naša mač. ja nisam. Zašto me stvore na ovome? Bolje naša. Šta? Ali sam nešto bolje za to našao. Šta? Dijamantski mač, dijamantske oklop i dijamantsku kapu. Bravo. Da znam već da ubiti. Ganja na spjelo. Ej! Jele. Ajde, Još je neko ostao. ostati je još neko. Ali ne možeš vjerovat kako laguje, ne možeš igrat normalno. Aj, nađi ga pa ga ubij. Ili kad on tebe ubije. Jesi to pobjedio? Bravo! Amo skači. 1-1 u pobjedama, ti si uskočio. Jesam. Da. Bravo, i ti si skočio. Ne, ovo mi je najgora. Ovo je meni dobra arena. Znaš u čemu je fora? Pukni ovo zlatno. Ispod su ti 2 kovčega. Jesi, logično. Šta će mi ovo zlatno? I kako da sad? Dobar si. Kako da sad malo me neko me gađa. Zašto je vrag? No onaj sa bivšim Nugatovim skinom. Ne, kupi to. U centru sam. Kako se uspija doći do centra? Ola, gađaju me dvojica. Pa sam! Ne! Daj. A neće ni ja daleko. Dvojica su u centru timera, jedan je dijamantski. Idemo ponovo. Spa, jes. Jesam. Skači. Koliko snimamo? 5 minuta. 5 minuta. Jeste. Okej. Di mi je, ko će da ga odmah otvorim.
Inače, ako niste znali za ovaj server, ako nemate premium, dosta je zabavan, IP će vam biti u opisu videa. Vidimo mi. Sad. Zašto mene uvijek stvori da ja moram ako ići u sredinu? Ova lik naša dijamantski mač. Mislim, dijamantsko dijelo. Se ono ti, ona je mata. A koji haker? Trči mata, ide na mene. To je ubio. Je. Da ubio. Ne! Slučajno sam uskočio. Ubija i mene. Brže uskači, brže. Ne. Ali haker je, bog te, vidi se na njemu. I kad smo igrali na onom našem server, to nije naš server. Mi ćemo otvoriti svoj server u 3. mjesec, tako da. I još jedan lik snima s nama, tako da ne bude čudno kada on bude sam snimao. On je teški haker. Isključit će Dario hak, mora. I hak odmah na hak. Neki likovi u centru. To sam ja. Aha, ne, mi smo sad druga. Ubio sam ga. Se ono ti nisi. Moram da daći. Što se radi. Ubit ću ga. Ubio sam ga! Ima je dijamantski mač. Ne! Šta je ovo? Dobro. Ubio ga sam O, smjela. sve imam. Imam dijamantski mač, dijamantski prsluk. I sve ostalo mi je od... Ali ovdje su Hunger Games arene odlične. Ali niko ih ne igra, znači mi da se pravi. Koliko nas je? Vam ostalo. Na Skywarsu ih je uvijek najviše. Aha, ne znam zašto, ali svima je to najdraže. On je isto Skywars rad, ali Hunger Games. Pak smo i ti tu najveći profići. Samo me sad neko ne smije pogoditi pa da padne. Ti mrtav. A? Ti mrtav. Ne, Onda smo ostali sam ja i ti. nismo. Jesmo. Kako? Ovo ti mene gavi. Nisam. Dobro, onda nismo. Ja ti još. Ja sam izašao. Ne izašao, nego sam dobija. Botare, pobjedio sam. I ja isto, ali nekoj drugoj. Mi nismo bili u istoj. Vamo, uskači. Pričeca, koliko snimamo? 8. Dobro, ovo je zadnja. Mrzim ovu arenu, ne znam zašto, ali mrzim. Da, nikad ne dobiješ ništa stvari. Prvi put da sam dobio na njom. I uvijek me stvori ovim prvo. Znaš šta se desilo? Šta? Zaboravio sam držao shift i paca. Ostali ste još dva dvojica. Sad poguri. Da ga kukneš. Samo sekund. Evo ga. Vidiš kao bi ja i klip. Šta sam napravio? Šta sam napravio? Ne. Ajde. Di si? Si uskočio? Di si? Ja još igram. Ne. Šta je ovo? U čemu je razlika između ovoga Open Perfections? Ne. I to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela, ako je, subscribe-ajte naš kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao!